Šta je tebe privuklo u ovu zimsku školu da ovdje radiš u pekari? Pa, da mesim, da pravim, da pravim kekice. Evo sad pravimo slavski kolač. Kaži mi, da li kod kuće sa mamom tako radiš, da pomažeš mami? Pa, kad me pitaju, kad me ne mrzi. A da li to znači da sad kad nešto naučiš ovde, da ćeš mami pomagati možda više? Da. Je ti zanimljivo ovde? Da. Zašto? Pa, ne znam, zanimljivo mi da si igram sa testom. Tu su tvoji drugari, tako, da. Drugarici. Kaži mi, Pavle, zašto si se odlučio da budeš ovde u ovoj školici gde se izrađuje slavski kolač? Pa jer volim da pječu, da radim se testom i da... Da li se možda kod kuće usuđuješ da sam nešto radi? Jesam. Jer ti pomaže mama? Pa, mama mi nekad malo pomaže. A reci mi, zašto baš voliš da sa testom radiš? Šta je tu najzanimljivije? Počeo od mešanja, pa? Mešanja, pa do pečenja. Oblikovanja kolača i pečenja. I pečenja. A je zanimljivo kad se proba kolač kasnije? Jesu. To je najzanimljivije. Da. Odlično.